Limen san dok ona u njemu. Na prozoru vidi se samo njena lik, glava, uniforma. Bilo je jezivo. Čovek ne zna šta sve može da podnese i koliko može da izdrži dok se ne nađe u takvoj situaciji, da mu se nešto tako desi strašno. 14 godina kasnije, ponosna na sestru, jedinu Nišlijku koja je dobrovoljno ratovala na Kosovu. I 14 godina kasnije, Niš se odužuje jednoj od najhrabrijih. Odlučeno je da se ova ulica, da ova ulica ponese ime Slađane Stanković, koja je dala svoj život za, rekao bih, dobrobit i ove Srbije i našeg grada. Ova komisija i ovaj grad su prepoznali taj herojski čin i jednostavno su odlučili da se na ovaj način revanširaju. Otadžbina koju je branila posthumno joj je dodelila orden. Država za odbranu, porodica za sve ostalo. Pa do trenutka dok nije došla u uniformu uopšte nisam mogla da naslutim da će da ode tamo. Tek kad se pojavila u uniformu sve mi je bilo jasno. Otac je rekao, pa nije Slađana, znaš ti šta je rat? Rat nije kao da odeš da izađeš negde pa da dođeš kući. To je velika stvar, velike može da se desi nešto loše. A ona je rekla, ne, ja sam odlučila, ja ću da idem. To što je ona proživela i doživela do svoje 34. godine, verujem da mnogi ljudi za ceo svoj ljudski vek ne bi mogli da ostvare. Po meni će ona uvek da bude živa i uvek će da bude sa nama. Tog kobnog dana sa Slađanom su bili i drugi dobrovoljci iz Niša. Franjo Glončak bio je jedan od njih. Mi smo se viđali nekoliko puta. Ja sam bio u Lardu PVO, gde smo imali takozvane vostove, strelce i tako dalje i tako dalje, pa je između ostalih moja dužnost bila da vrlo često obilazim veoma širok teren. Tu sam u prolazu na zdravo-zdravo upoznao Slađanu. Na Kosovo je otišla kao bolničarka i tog 5. juna pomagala je ranjenim saborcima. Prije podne je bilo nekoliko već slučajeva smrtnih i također ranjavanja. Bilo je teško odvoziti to, čak nismo mogli da doturimo ni municiju i granate za naša sredstva da bi se branili. Toliko je bila gusta vatra A10, ove čuvene svinje, gradavičaste, to im je žargon, tako se nazivaju. One koji su osiromašenim uranijom zagadile sve živo i neživo. Oni su radili i radila je normalna artiljerija, minobacači i tako dalje. Negde popodne ja sam prolazio svojim poslom i tad sam video zadnji put živu Đanu. Do 25. maja nije se javljala. Rekla je da treba uskoro da dođe, tačnije drugog, i da ima neku vest, nešto da nam saopšti, da je srećna, da je sve prošlo kako treba i da ćemo uskoro da se vidimo. Nažalost, to je bilo zadnje što smo čuli od nje i što smo se čuli s njom. Bila je subota i mi smo seli da ručamo. Na radiju su objavili vest da je pogođeno sanitetsko vozilo. Mama je prestala sa jelom i rekla je, onako počela je kao kroz vrisak neki, jao, to je moja Slađana,
ja znam da je to ona. Niko nam ništa nije javljao, ona je već bila tu donešena u vojnu bolnicu, maltene ispod naših prozora, a mi nismo znali. Neka devojčica je pozvala i pitala je kad je sahrana, mi nismo imali pojma, ni da je ona mrtva. Slađanu sam poznavao i pre početka rata, pre početka NATO agresije. Iz civilstva bili smo drugovi prijatelji. Ja se sećam izvanredno jednog vedrog lika s jednim osmehom, širokim prijateljem, drugom. Izuzetno, ako može se reći za ženu da je drug, onda je to Slađana bila stvarno drug. Pružila je pomoć, očigledno obeležen i vidno obeležen kamion s obeležen Crvenim krstom je bombardovan, to jest minobacačima iz naše susedne države Albanije i ona je tu ostala, nije na mesto mrtva, nego je njen, to ste čuli, njen suprug, dobrovoljac iz Rusije, Juri, je na rukama nosio do Prizrena. I da je taj Albanac nije prihvatio, nije hteo da je pruži pomoć. Bjelini su to sve izbušili. Mislim da je, ne znam koliko je dobro govoriti o kliničkim detaljima, bila odvaljena kost sa lobanje, gde je, kažu, živela još sat, dva, dok nije stigla pomoć i da nije stigla živa do bolnice. Teška vremena donela su romansu, ali je rat presudio. A je vam rekla nešto o njemu? Ne, samo je rekla, kaže, imam jednu radosnu vest. Venčala sam se i ništa, ni ko je, ni šta je, ništa nismo znali dok nije došao. Jasno, znao sam. Nekoliko dana prije toga sam čuo za to da se venčala, da je, čini mi se, čak Božo bio svedok na venčanju. Znam da je njen muž i neka grupa naših dobrovoljaca iz Rusije jedno vreme provela i ovde u Nišu, da su ostali dok njoj nije, eto, prošlo tih običajnih 40 dana. Rusi otišao, kupio je venčanicu roze. Roze Biedermeier, roze, sve što ide uz to. Burmu koju je imala, vezali smo za haljinu. Takvu osobu, veselu, pa na kraju krajeva žensko, jel? Svako će je voleti, jer ja kao ja, eto, ja moram. Dao sam zakletvu tamo negde 1967. Drugi je profesionalac, pa mora. Ali ona zaista nije morala. I sada, na pomen njeni i njenog imena, navru ona sećanja naša, naviru ona naša druženja, naša prijateljstva. Bila je jedna od mnogih koji su te godine na ratištu izgubili najdragocenije.